Posle višenedeljne pauze, sa radom polako počinju i ustanove kulture na teritoriji Staropazovačke opštine. Galerijski prostori u malo izmenjenim uslovima od danas ponovo dočekuju posetioce. Centar za kulturu Stara Pazova raspolaže galerijskim prostorom u Staroj Pazovi i naravno u Novoj Pazovi. Svi već dobro znaju gde se ti prostori nalaze i mi smo doneli odluku, kažemo odnosno novu preporuku, da galerijski prostori krenu sa radom, znači ono prvo što je moguće i što smo dobili preporuke i odobrenje da radimo. Nadamo se da će u skorije vreme se i neka uputstva dobiti kada je u pitanju rad u zatvorenom prostoru, većem kao što je pozorišna sala u svim mestima naše opštine, pa ćemo na osnovu toga moći da planiramo programe, pre svega bioskopski repertoar, možda i nešto od nekih drugih sadržaja. Naravno, to interesuje ne samo nas koji se profesionalno bavimo ovim, nego i znači veliku porodicu amatera u našoj opštini. U galeriji Mira Brtka i dalje se nalazi postavka radova Alene Klaćik, dok je u Novoj Pazovi u galeriji Kulturnog centra i dalje aktuelna izložba Sretka Divljana. Za 18. maj planirano je otvaranje izložbe mlade umetnice iz Beograda, Mine Zečević, koja se bavi urbanim pejzažem. Već u junu, već tradicionalno, kod nas u galeriji Centar za kulturu Mira Brtka Stara Pazova imamo Ulupucovu izložbu malog formata. Dakle, ove godine sve je to ispomerano, pošto mi smo jedan od pet gradova u Srbiji gde se ona održava, tako da je planirano za 20. jun. Tako da se nadamo da do tada će se već i ova situacija smiriti i da će ova ta postavka da dođe u Staru Pazovu. Institucije kulture su za sada skratile radno vreme za rad sa ljubiteljima umetnosti. Vrata galerija će narednih dana biti otvorena od 10 do 14 časova.